Dobrodošli u novu epizodu muzičkog tobogana. I kada sneg veje, kada kiša pada, ti nekome dragom piši pesmu u kojoj piše Babi sati šiži. A tu je moj orkestar koji vodi moj kolega, ja sam Minja Subota, a on je, pogodili ste, to je Joca Adamov. Minja, uvek smisliš lepu temu. Joco, kod mene se to bar rimuje. Da. Idemo. A evo nas i u prvoj rubrici za današnje veče. Kod nas je, to je rubrika Hit klinci. Kod nas je ekstra klinac koji nam je došao, ovog jutra je došao iz Novog Sada i se naspavao. Da. Naspavao se čak, a naše snimanje svi znamo da... Da, ja sam znao da se ti ne baviš planinarenjem, ja sam pretpostavio da ti sviraš violinu, je li tako? Da. Tako je. A koliko dugo ti već sviraš violinu, je li tako? Jeste. Dobar je mali, a kako se ti zoveš? Jesi ti zoveš Đorđe Živančilo, je to istina? Jeste. A meni su rekli da tebe u školi zovu Đorđe, je li to tako? Pa nekad. A šta si ti spremio nama da nam izvedeš na svoje toj, kako se to kaže, na svom muzičkom instrumentu? Jesi nam spremio nešto lepo, je li tako? Jesam. A šta je to lepo? To je sigurno ovako jedna melodija onako ili nešto tako, je li to melodija neka? Jesam. A možda da kažeš nešto više od te melodije, je li tako? Pa mogu. Pa hoćeš nam reći nešto? Pa hoću. Izvoli. Pa ta melodija. Da li ćeš ti tu melodiju izvesti sami ili će ti pomoći tvoji drugari? Pa i drugari. Lepo, sad ćemo čuti kako naš Đorđe muzicira iz Novog Sada, nam je došao iz daleka. Da, bilo je to sjajno muziciranje našeg Đorđa iz Novog Sada. A sad ćemo vidjeti novu rubriku koju smo mi uveli, da se ja i Joca nadmećemo ko bolje igra sa loptom. A u tome nećemo takmičiti mi, nego naši đaci koji su došli, tu smo iz osnovne škole Petar Njegović Petroš iz Sremske Mitrovice, a tu je iz srednje škole Isidor Bajić Baja iz Subotice. Ta, tam, Volley my plasma keks, ma ba ba ta ta ia. Volley my plasma keks, cijela moja generacija, Bambi plasma Bambi. To je moj orkestar, dragi moji mališani. Da, to je orkestar našeg Joce. On je kao da je jeo gomboce. Minja, kako uvek nađeš neku tako dobru rimu? Ja sam prošle godine isto bio u Rimu. Joco, bio sam ja i u Parizu, ali moja rima tvojoj nije ni blizu. Kad tvoja nije ni blizu, ja odmah upadam u krizu. A ja kad upadneš u krizu, a ja odmah vidim Monalizu. Minja, kako su ti rime dobre? Ja znam. Kongisto cobre. Joco, ti znaš Kongisto cobre, a on je u stvari se zove Cober, a ja sam u mom razredu bio najbolji pišodir. Minja, hvala ti puno, osjećam se kao da imam ovčije runo. Joco, to smo već negde čuli, da li smo možda to prečuli?
Minja, možda mi to jesmo čuli, ali tvoja mama krompir guli. Minja, krompir guli moja mama, a tvoja, kad se jede krompir, ona jede sama. Aha, ova ti je dobra mila, Joco. Mislim Minja, nego ja predlažem da čujemo jednu numeru, da se deca zainteresuju. Za tu numeru. Idemo. Tan-daran-daran-dam, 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 tan-daran-daran-dam. Minja, orkestar je ovaj pravi, sjajno kolače pravi. Taj orkestar je stvarno pravi, a to se tebi radi o glavi. Minja, malo mi postaješ čudan, bolje budi na poslu budan. Joco! Nemoj stajati u kadar, da te lupim, bit ćeš modar. Minja, da ste si 2 puta rekao svoje, sad ćeš dobiti po obrazu malo šake moje. Minja, pripazi malo. Jedna budala. Joco, to sam ja rekao, a ti nisi čak ni ispekao. Pričaj ti, Minja, šta hoćeš kad ne znaš da Joco, ono škrmbačeš. što smo već govorili na radiju, to sad možeš da okačiš mačkov rep na skandaliju. Možda ja mogu da okačim mačko rep, ali ja sam još uvek za tebe lep. Minja, ti si za mene nešto najružnije na svetu, zato što ti nikad nisi jeo paštetu. Bambijevu. Minja, ovo izmiče kontroli. Kad te ja budem lupio, to će jako da boli. Joco, pogledaj ovdje ovu tamu, ako budeš i dalje puno strava, ja ću tebi jebati mamu. Minja! Kako se ovo lupe? Poljubiš me u dupe. Joco, ovo šale nisu, ja tvoju sestru uvatim za sisu. Minja! Ti si svinja! Joco, ne znaš šta da smisliš, to je zato što nemaš mozga da se njime misliš. Minja, ali kad tvoja mama bude sita, tebe će lupiti moja kita. Joco, ono tamče koje smo stavili na dume uopšte nije plovno, ti meni pojedeš govno. Minja, ličiš mi na meduzu, poljubiš me u guzu. Minja, meduzu sam ulovio kad sam bio gnjurac. Ti meni popušiš kurac. Minja, jebem ti ja mamu, znaš? Joco, sve si ti jebati mamu. I, dragi naši drugari, mališani, gledajte nas ponovo sledeće nedelje u muzičkom toboganu televizije Beograd. Da čujeme poslednju numeru za kraj. Da...